Počinje 26. Voganjski svinjokolj, a mi smo došli da vidimo kako to Sremci tradicionalno rade. Sad šurimo svinče u vodi. To je metoda koju svi primenjuju, a ima druga metoda koja se pali na slami, ali ta metoda se retko dešava, slabije, jer to je stari sistem rada. Teži, jako je težak metod, ali je lepše, dosta je lepše i starinski moramo malo i mi mlađi da nasledimo to staro. Ovde se iskustvo u ručnoj obradi mesa prenosi sa kolena na koleno već decenijama i nema šta ovi vredni domaćini ne znaju da naprave. Ovo je slanina. Evo. A biftek je najlepši, ko vole, a slanina je opet poseban čar. Svako ima svoje nešto što vole. Lepo probamo, šta otrebimo i super. Sad moramo ovako. Super, mekana, lepa, dovoljno slana, dovoljno da biberita, ljuto i čao. To je to. U kobasici ide malo masnoće i više, a u kulen mora bude čisto meso da nema masnoće ni. Mada se i u kulen ubacuje masnoće sa leđa od svinje, da je tvrda masnoća, što se kaže. I to je bilo, tako se radilo i to je sada. Momci, kažu da jedan od najlepših svinjskih proizvoda su ovi svinjski bombončići. Je li istina da ih zovu svinjske bombone? Da vidim, ja bih to da naučim kako se radi. Vidiš kako on radi. Dobro? Ajmo? Lijepo uhvati nož. Ovako. Dobro? Zašto ovo zovu svinjske bombone? Zato što čvarak je prvi, vreo, mezi se, pije se, nema opijanja. Sve ste mi objasnili. Lepo isečeni čvarci, lagana vatra, 5 litara vode ovako na lepu oraniju i lagano mešanje. I samo udri sat i po vremena. To je tradicija koja se provodi po selima i svuda, znate, i to onda ljudi se tu skupljaju, tu se druže, tu je društvo, tu je prijateljstvo, tu su kumovi, tu je sve. Čar toga je da pokažemo mladima našima kako smo nekad mi i naši dedovi kako su radili. Iako se ovaj zimski običaj sve ređe može videti po srpskim kućama, Sremci su jednoglasni da od tradicije ruke dići neće.